Mile Mršić pohađa osmi razred u osnovnoj školi Kole Rašić i sa svojih nepunih 15 godina već je izradio kompjuterski program koji, verovali ili ne, može uticati na smanjenje saobraćajnih nesreća. Napravio sam interfejs karticu koja se priključuje na kompjuter i program u Visual Basic u šestici i on automatski, znači, upravlja automobil. Vozi, znači, automobil, kompjuter, znači, bez greške radi. Kako su došli na ideje da tako nešto napraviš? Pa, gledao sam dosta na televiziji, je bilo o sudarima, nesrećama koje se dešavaju i onda sam, eto, došao na ideju da je kompjuter jedan nepogrešivi sistem koji može, znači, ako svi koristimo te kartice, ne bi bilo sudara, ne bi bilo nesreća. Iako su uslovi u školama za napredak dece u tehničkom i informatičkom obrazovanju manje nego u školama u zemljama Evropske unije, deca žele da uče, a neka i da postanu poznati pronalazači, kaže Miletov nastavnik Jovica Panić. Deca su zainteresovana još od svojih, da kažem, ajde, 10 godina i već, pošto je osnovni deo računar, koji vodi taj interfejs i upravlja njime praktično, oni to vrlo brzo usvajaju i tako da imamo niz generacija i dece koje su vrlo zainteresovane za to i kroz obrazovni sistem naš dolaze do rezultata time što primenjuje računar i taj interfejs. Učenik Mile kaže da će najverovatnije upisati gimnaziju Bora Stanković, u čemu ga podržava i direktorka škole, koja ističe da je osnovna škola Kole Rašić kao jedna od tri najbolje u Nišu dobra osnova za dalje obrazovanje. Godinama pokušavamo da idemo korak ispred drugih škola, tako da je škola osavremenjena, ali to nikad nije dovoljno i uvek očekujemo nešto više. A smatram da će učenici na ovakvim takmičenjima republičkim sve ono što su videli, zapazili i uslove koje naša škola nema, da daju veliki doprinos da bude još kvalitetniji i bolje. U školi Kole Rašić od 700 đaka samo u ovoj školskoj godini 10 učenika svih razreda dalo je najbolje rezultate na raznim republičkim takmičenjima, uglavnom iz oblasti prirodnih nauka, dodaje direktorka škole Javorka Kostić.